Ja sam prvo kao dete, dok nisam išao u školu, bio sam 6 godina, bio sam bojtar, čuvao ovce. A znate šta je bojtar? Ima jedan stari čovjek koji čuva ovce, a ja idem s njime, slušam ga, e, idi tamo, odbi, idi tamo. Eto, to su bojtari. To sam tako jedno nekoliko godina, dok nisam bio od 13 godina. Kad sam bio 13 godina, onda sam čuvao seoske svinje. Seoske. I vidite, kao seoski svinjar, nisam išao u školu, znam da je, kaže, moj otac, papa, kaže, deco, kaže, sine, kaže, treba da ideš u školu. Mani škole, znaš ti. Posle, kaže, pa i tako je, neš biti advokat. Znaš, to se onda tako govorilo. Neš biti advokat. Mani, kaže, važno da imaš leba, da imaš da živiš. Pa ja sam rekao, neke godine uvatio lasa, nisam uvatio, nego pala je dola lasa iz gnjezda, tako da sam je ja ovaj, mislio sam, bilo je više gnjezda tu. Pa vidjeli ste, hteo sam da metem da kod majke njene, ali nisam mogao da nađem koja je majka. I ja šta ću s njome, rekao, ništa više, uzmi je pa odrani, znaš. Probat ću, rekao, da vidim šta mogu stvoriti od nje. I tako i bilo. Odnesem je kuće, a u to vreme smo mi brali višnje i bilo crvića. I kažem ja ženi, rekao, znaš šta, rekao, ovu malu lasticu, hajde da naranimo. Kaže, kako? Pa davat ćemo ove crviće. Kaže, da li će ona to jesti? Pa probat ćemo. Tako i bilo. Probala, 120 komada je pojela. Obrok. Tako da je ovaj, 3 puta na dana sam je ranio. Svaki, daje mi dotle dok ona hoće da jede. I kad prekine, znači neće više. Oko 120 komada, to je 360 komada je pojela. I tako sam ja to nekoliko dana dok je trajalo višanja. Bilo je i crvića. E, dar nestalo višanja, šta ću sad da dajem? Leba neće. Kažem ja ženji, rekao, znaš šta ćemo raditi? Ja ću vatati muve. Ma ide, kaže, manice, kaže, tvoje, kaže, ti stigneš ko malo deta. Pa rekao, ja ću ljudi muve vatati, ubijeti. Pa kaže, ja ću ubijeti, pa tako i radimo. Ajde ti, rekao, uzme ono što ubije muve, ona ubije po 3-4. A ja samo dajem u usta, metem je, otvorim je u usta i mećem. I kad pojede, 100, vidim ja da ona staje. A ja dajem koliko god hoće, malo je pustim, znaš, malo je pustim. Da se ona oduva, pa onda dajem vode, a vode sam je dao iz usta, znaš, voda neće da pije, ni jedna ptica neće piti, e, pa dobro, hoće guska, patka, a lasa i golub, to znam, držao sam neke golubove, moraš iz usta da mu daš vode, neće ovako, Bože, sačuvaj, znaš, i tako ja često puti sam gledao da je dam, da je dam vode, da se to slegne u njoj. I kad je dar da stane, i neće. E, gotovo je rekao, neće, je rekao, ajde, ajde, idemo u sigru sad, idemo da sigramo. I tako sam je ja ranio bome mesecima. Jedno, 3 mjeseca je bila u mene, odrasla velika. Ali on, ja se s njom zabalio, ona je išla sa mnom, Bože, molim ti se, ja odem u baštu da kopam kuruze. Ona ovdje dar sleti meni na šešir. O, rekao, pa vidi moje lastavice lepe, znaš. To je tako sam bio uživo. Smeju se tu komšije, ti kaže, ko mali, kaže. Pa da, ma omatirio, kaže, pa poludio, pa da, rekao. Kaže, makar čime se zabaljaš? Pa je, baš mu mater nešto moram, rekao, ja nisam kadar, ništa drugo. Daj, rekao. I tako je ona meni, di god ja malo samo krenem, ono meni na rame, na šešir, znaš, o, Bog te vidio, pa lepo je, znaš. Ja ako čistim obor, ona meni na mene sleti. O, Bog te vidio, reko, pa ja ne mogu da maknem nigdje, znaš. U sobu ja, ona vuče se, uđe u i ona, pa mi na mene sleti. Ma kaže, šta si to naučio? Svašta, kako svašta, bogati, pa to je lasa. Dobro, kaže, hajde, nek ti bude. Znaš, ti ćeš, kaže, s njome. I tako sam ja s njome. I lepo, što kažu, i ružno živio. Morao sam, volao sam je. A žena kaže, Bože moj, ti si ko dete, svašta misliš.
pusti je, kaže, neko ona živi njenim životom. Da, reko, ženo, a ja sam naučio sa njom. Ne mogu, volem je. Znaš, volem je kao život svoj. Na neznatu, nema granice. Znaš, to je opasno kad čovjek nešto zavoli, znaš. I tako da sam uživo u njoj. Dok nešto mi nije dobro, neke brige imam, a ja brzo, di je moja lasa da me razonodi. Onda ja miluje, pustim, ona leti, znaš li. Pa op, pa na mene, sleti me na šešir. I tako da ja vodam po ulici, vodam je, idem u baštu, pusti me, ne bude ona tu, stalo sam. Malo se zadrži, malo cvrkuće, onda krene, ode ona. Onda evo je i opet, i ne vidim ja, ona sleti na mene. Znaš. Onda ja kopam kuruze, kaže, pa ti, kaže, niš ne radiš, samo lasu miluješ. Pa moram, vidiš da me vole, a ja volem nju, jel da? I tako da sam živio s njome, jer sve vola da živi. Sve onda sam vidio, sve uživa lep život i prijateljstvo naše. Jako smo bili druženi naše. I kažem da, eto, deca ko deca, koji vole, koji ne vole, ko vole oca, niko ne vole. Znaš, to pričaju, znaš, i roditelje kao, i ženu, isto ta deca. Volu te samo kad im dobro spremiš, da jede i tako. A ovo baš ti lepo, ovo napravim, baš ti lepo, ono. I onda svako gleda svog posla i gledi svoj dinar, znaš, i gledi da ga ubije di on hoće. A ti tata, pa kaže, ti si što si nas rodio, veli Žika. Što si nas rodio, kaže, pa radi za nas. Pa ja i radim, da, ali znaš kako, hoćeš ti, i ti si čovjek, i ti si živo biće, hoćeš da živiš, jel da? I onda večno se ložimo, znaš, a to nije dobro da se svađamo. Pa imam 5 sinova, pa imam, evo taj što ste vidjeli, ne miriši mi nikako, neće. Znaš šta, on gleda svog posla. Hoće da je sit, da je napit, a ti kako to znaš, spremi. Znaš, sad, ti se trudi, ti si roditelj, jedna kaže. Ti si dužan, pa jesam dužan, da, to je tačno. Pa vole svaki svoje, znaš, kad neko kaže, naljuti ga sin, da, i opet ga voleš, znaš. Pa moje, znaš. Pa onda mislim, pa nisu ni drugi bolji. I tuđi su taki. A Lasta je bila, ona nije umjela da uvredi. Nije umjela da uvredi. Lepo me je. Zadovoljila me. Znaš, to mi je bilo milo. Kad mi sletne šešir, pa šuška mi. Kad ja, šta šuška? Kad ja, ono Lastavica moja, ono lepo moje. Rekao, kako mi je mila. Znaš. I onda kažem, tamo onaj moj komšija sinovac. Ej, ti maturi, dok će ti sigrat s otim? Kako je to sigra? Pa to je zadovoljstvo, ja nju volim. Kaže, ko malo dete si, kaže, sigraš se sa Lasom. Pa jeste, sigram se, tačno je, volim je. Evo onda sad kad je došla noć, gdje ću ja nju, reku, mačke će duje pojesti. A ja imam sobicu, tu ja spavam sam, žena spava posebno. A ja dođem tu sobicom, potvorim vrata, vidjeli ste tamo. Pa je metem gora, tu mačka ne može dovati, ne može da skoči, to je preko 2 metara. Znaš, a staklo ne može na staklo da grebe, da uvati je. Tako da sam ja njoj osigurao život, znaš li. Ako mi pojede Lasu, pa pojela i mene, znaš li. Pa da, a ja sam živio za nju, znaš li. Nekako smo, što kaže onaj, srodili se, združili se, sprijateljili. I ja sam nju strašno obožavao, volao sam. Ali, vreme prolazi i sad ja sam nju ulicom kako idu limuzine. Tu lete Laste, a već Laste su na domaku da idu. A kad hoće da idu, one se grupišu, znate li. Grupišu se tako da sam ja
Ja sam razmišljao o njoj. Rekao, ona će meni leti nisko, pa mogu kola da nalete i da je ubiti. To je se i desilo. Znaš, ja sam pazio na nju, onda sam mislio šta da radim, da li da se oselim tamo gdje kola nema. Da je ne ubio ova kola. Jer kola lete, jure, ona juri, ubija, bega i ljudi, jel da? Ne zna on, on tera njegova kola, ne može on da misli u moje lasti, jel da? I ne zna on da ja, znaš. I kad jednoga dana, nema je, nema. Rekao, valjda je negdje sastala, di je, šta je, traži ja. I onda sam se dao u brigu. Rekao, moja lasta poginula. On pa je, da. Samo mi je žao što je nisam našu mrtvu da vidim, nije. Jer vidio sam. Onda sam rekao, neš više Bošku držati, ništa tako zašto. Pa ja to ne mogu njoj dokazati da ona ne ide tamo, jel da? A samo sam mogao da dođem evo ovdje da živim, kao na vikendicu. Tu nema kola, jel da? Tu bi ona sa mnom živjela. Pa sam onda mislio, a kako ću ja zimu kad dođem? Pa sam svašta mislio. Bože, rekao, molim se, rekao, ako ništa drugo, spakujem se i idem na more. Znaš, tamo gdje je večito toplo. Tražiti toplinu njemu. Pa da je odnesem, kako ja mogu nju odnositi? Gdje su meni pare? Ja nemam pare da platim, da me... Pa svašta, pa sam sinu govorio, rekao, taj što je bio pilot. Rekao, sine, da me voziš kolima. Čale, ti, kaže, fantaziraš. Svašta, kaže, ti bi, kaže, ovaj da... Pa kaže, stikneš se ko malo dete. Kako malo dete, pa to je lasta, znaš. Pa ona je, to je životinja, pa kaže, nije ona jedna, kaže, koliko njima. Ama ona je meni draga, ona je meni najmilija. Od svi vas, volio sam je strašno. I kažem, i tako je, kad je nestalo, posle toga, tražio sam dugo, danima sam je tražio da bi je našao sam mrtvu. I kad Nema je dar, utvrdili smo da je nema, poginula je. Kola je negdje udarila i ko zna gdje je pala i izgazila je. I posle toga nije trajalo, šta ja znam, jedno pola godine i godina i moja žena umre. Znaš, i kad je žena umrla, rekao, sad je gotovo. Potonali mi šajke, sve, rekao, gotovo je, nema više radosti nikakve. Pa čujte! Ne imati nikoga svoga i nekoga ko te vole, to nije život. To nije život, jel da? Jer sve kad kaže ja te ovo ono simpatično i volim, sve to nije istina, sve tu ima laži. A lasta ona nije znala da laže, ona me je volela. Vole cvrkuće mi, kad mi cvrkuće, sam radom. A da... Volala me strašno. Pa to bi bilo jedino što sam imao. Ko me poštuje mnogo. I ošla je Bogu na istinu. Ja ne mogu više ništa. Da. A da. Ošla je Bogu. I znaš šta, više puti mislim. Da li da uzmem i opet tako? Da odranim, pa mislim što to da radim, što to od sebi da je grek, da je se desi, da je nema, pa da umrem plakajući za njom. Neću, rekao. Neko ona živi svojim životom, a ja ću, znaš, vole meni, sve ja ti se volim, sve, ja sve i životinje volim. Evo ja koliko sam puti najčešće čuo sam, baš tu dana. Eto dana, najdem na zmiju, ja je pustim. Kaže uvijek, ne ide to tako, dragi prijatelj, ti voleš da živiš. Pa vole i ona. Ne, kaže, ona je zmija, neka je. I ja sam ja. Šta ja znam koga je Bog stvorio, kako je koga Bog stvorio. Ja u to neću da se petam. Thank you.
onda sam mislio šta da radim, da li da se oselim tamo gdje kola nema. Pa sam svašta mislio. Bože, rekao, molim se, rekao, ako ništa drugo, spakujem se i idem na more. Znaš, tamo gdje je večito toplo. Tražiti toplinu njoj. Pa da je odnesem, ona je meni najmilija. Od svih vas. Volao sam je strašno. Check the name on the tag. White fox fur on my jacket. Excuse me, that's a